grad Kraljevo prvi put za vreme svog mandata. Danas je posetila ministarka privrede Anđelka Atanasković, koja zajedno sa najbližim saradnicima, predstavnicima lokalne vlasti i regionalne privredne komore Moravičkog i Raškog okruga, obišla proizvodne pogone preduzeća Radijator Inženjering i Elipsa. U poseti smo firmi Radijator, koja je stvarno odlična firma i prvo što je domaća, a pogotovo i što je porodična firma. Koliko sam čula od gospodina Janića, cela maltene mu porodica radi u firmi i to je za nas stvarno ovako podstrek da domaćoj privredi i Srbiji ima napretka i da tu deca ostaju, što je nama najbitnije, i da praktično naša deca vode i da rade u svojim porodičnim firmama. Takođe mi je drago što imaju preko 300 radnika upošljenih, što su danas iskazali potrebu za još stotinak radnika praktično koji im nedostaju, a već planiraju i proširenje proizvodnje i nabavku nove opreme, gde mi tu možemo da im pomognemo kao Ministarstvo privrede. O tome smo najveći deo praktično razgovora pričali. Danas su imali eto i priliku da potpišu ugovore za dualno obrazovanje sa učenicima iz Mašinske tehničke škole, gde sam i ja stvarno bila pozvana kao gost. Nažalost, već imam u programu drugu firmu, pa se izvinjavam i školi, a i vama, što ne mogu da tome prisustvujem. Ali to je jedan od načina da eto osposobite kadrove koji su vama potrebni, a pričali smo praktično i o načinu kako da vežemo tu decu kada potpišu ugovore, kada dođu firme, obave praktično taj praktični deo, da kažem, i nauče posao, da ne odu dalje u inostranstvo ili negde drugde, nego da ostanu u toj firmi koja je uložila u njih i uložila je prvo i finansijski, a i znanje i stručno da ih osposobi. Mnogo stvari smo prošli i mnoge stvari smo se dotakli, praktično sve ono što se tiče njihovog poslovanja i problema koje imaju, ali mislim da ćemo najveći deo da pokušamo da rešimo i kao država, a i mi kao Ministarstvo privrede, tako da mislim da ova firma stvarno ima izgleda da još više napreduje, a mi smo tu u svakom slučaju. Danas je preduzeće Radijator Inženjering posetila ministarka za privredu, što je nama dalo jedan novi podstrek za razvoj, i mi smo njoj izložili naše probleme i probleme uopšte u privredi koji se dešavaju u zadnjih neku godinu, a to je najviše kad je u pitanju radna snaga, nedostatak radne snage, kvalifikovane radne snage, problem oko repromaterijala, snabdevanje repromaterijalom i kvaliteta repromaterijala. Drugo, što razna poskupljenja električne energije i gasa i svega onoga ostalog, a što je najbitnije, upoznali smo je sa našim daljim razvojem, izradom jedne hale gde moramo da se proširimo i našim proizvodnim programom koji je interesantan za kako za domaće tržište, tako i za evropsko tržište, jer mi radimo sa svim zemljama u Evropi, a najviše radimo sa Austrijom i Nemačkom, gde su najzahtevnija tržišta i tu su nam i naši proizvodi najzahtevniji, zahtevni, a i to se pokazalo i da ovih godina koliko radimo nemamo skoro nikakve reklamacije. Mi smo jedino ove godine imamo ugovor sa firmama iz inostranstva na godinu dana, tako da smo obezbedili proizvodnju ovo radnika što imamo i ovo kapaciteta što imamo, mi smo popunjeni celu ovu godinu. Tako da treba nam samo jedan, što kažu, injekcija da nam pomognu u ovoj situaciji kada je vrlo brzo nastalo veliko poskupljenje, velike promene na tržištu i tu da prebrodimo to. A kako smo do sada sve odolevali velikim promenama i problemima, mislim da ćemo i ovo prebroditi
uz pomoć Ministarstva za privredu. Ministarka privrede, gospođa Atanasković, pokazuje da odluke ne treba donositi isključivo u kabinetima, već da je neophodno obilaziti proizvodne pogone i u razgovoru sa ljudima koji decenijama se bave proizvodnjom, shvatiti šta je ono dobro što država radi, ali gde je neophodno i promeniti određene odluke. Naš osnovni cilj jeste da zapošljavamo ljude, da se što više radnika zaposli u svakom gradu, u svakoj opštini u Srbiji, u svakom selu. I upravo smo danas o tome razgovarali, kako uvećati zaposlenost, kako zapošljavati ljude. Mene raduje što je Radijator inženjeri kao kraljevačka firma uspjela da potpiše ugovore sa inostranstvom, sa Belgijancima, Austrijancima, Nemcima i da obezbedi da se proizvodnja nesmetano odvija tokom čitave godine, od 1. januara do 31. decembra. Dakle, oni imaju već obezbeđen plasman i potpisane ugovore do kraja ove godine. U razgovoru sa gospodinom Radom Janićem, sa njegovim sinom Milanom, mi smo uspeli da saznamo da je njima sada neophodno još 90 do 100 radnika. Dakle, mladi zavarivači, bravari imaju mogućnost da se zaposle u ovoj firmi. Prilikom jedne od prethodnih poseta moji saradnici i ja smo saznali da je neophodno izgraditi pristupnu saobraćajnicu koja vodi ka Radijatoru i grad Kraljevo je tokom 2018. i 2019. godine obezbedio 38 miliona dinara i izgrađeno je 550 metara puta, što mnogo znači kako bi oni mogli da dobiju repromaterijal, ali na kraju i da izvezu gotove proizvode. Tokom ove godine mi ćemo nastaviti ulaganje u infrastrukturu za naše privredne subjekte. Podsjetit ću vas da smo prethodne godine završili rekonstrukciju puta i izgradnju kanalizacione mreže za preduzeće Korali u Konarevu, što je ukupno grad Kraljevo uložio 21 milion dinara. Saradnja sa Ministarstvom privrede je na jako visokom nivou, a u svemu nam značajno pomaže i regionalna privredna komora Raškog i Moravičkog okruga, od kojih saznajemo šta su sve potrebe privrede, redovno se sastajemo i prilikom pripreme programa uređivanja građevinskog zemljišta i prilikom usvajanja budžeta mi u konsultaciji sa privrednicima i sa regionalnom privrednom komorom donosimo one odluke, obezbeđujemo sredstva zarad potreba privrede, a sve u cilju zapošljavanja ljudi. Posle Radijatora, evo smo u poseti jednoj firmi koja je meni veoma draga zato što je vodi gospođa Božana i što je žena Zmaj, plus je i predsjednik udruženja preduzetnica u Kraljevu, što je meni takođe isto plus i gledam uvek da podržim u svakom gradu gde odem da bar jedno preduzeće ili jedna firma bude ta koju vodi žena. I mislim da danas smo bili u veoma uspešnoj firmi koja posluje još od 87. godine, ja koliko sam zapamtila. Odlično radi, ima dva proizvodna pogona, preko 20 ima radnika po celoj Srbiji, možda i po Bosni i inostranstvu. Tako da mislim da problem nedostatka radne snage se i tu pojavio i o tome smo razgovarali i razgovarali smo o tom dualnom obrazovanju koje možda treba na neki način da se, da damo neke instrukcije možda baš Ministarstvu prosvete gde bismo mogli na neki način da to nešto poboljšamo i da praktično decu motivišemo da biraju zanimanja gde će moći da imaju posao, a ne da jednostavno sede i čekaju kući i da pričaju stalno da nema posla. U Srbiji ima posla
jer svaka firma gde god sam bila je praktično tražila radnike. Prosto je neverovatno da jednostavno imate na birovu nezapošljene, a da svaka firma iskazuje nedostatak radne snage. Tako da treba samo da vidimo šta je to što mlade treba da motiviše, da praktično se javljaju u firme za posao ili da možda postoji neki drugi razlog, a to ćemo na kraju krajeva mi i vlada da razmotrimo detaljnije i da vidimo šta možemo mi da preduzmemo povodom toga. Takođe smo pričali o našim programima sa gospođom Božanom, vlasnicom, i šta bi mogli možda da iskoriste od naših programa za nabavku dodatne opreme ili proširenja ako budu planirali, a na kraju krajeva bit će i mogućnosti 1. marta, ja mislim, da dolazi naša ekipa u Kraljevo, gde će da bude sastanak sa svim preduzetnicima i bit će im, znači, objašnjeni svi naši programi na kojima mogu da konkurišu i da iskoriste sredstva. Posle ovog sastanka idemo u Privrednu komoru gde imamo sastanak sa preduzetnicima koji verovatno imaju isto takođe pitanja i neke primedbe ili jednostavno i pohvale možda, pa ćemo eto imati priliku i to da čujemo i da vidimo. Ja ću početi sa tim da je ovu postu ministarke inicirala Privredna komora Kraljeva i da smo mnoge teme načeli tokom njene posete. Veoma mi je drago da je ministarka odabrala nas kao jednu tekstilnu firmu, žensku firmu, jer je faktički ona nas odabrala iz tog razloga da smo mi godinama bili uspešni i da funkcionišemo i više od 37 godina, da je naša firma porodična firma, da smo mi, kao što je ona rekla, za svaku pohvalu u danima COVID-a i sve šta smo pretrpili ovih godina. Tako da smo planirali da u buduće normalno imamo našu veliku podršku ministarstva privrede, kao i Privredne komore i svih naših ovde saradnika, kao i Skupština opštine Kraljevo. Svi su uz nas da uspemo da se plasiramo što više u inostranstvu i da proširimo našu proizvodnju. Bez obzira što smo sad u nekom zastoju od manji broj radnika, mi ćemo inače kada sve ovo prođe, verovatno se vratiti sa većim brojem radnika i bit će potražnja za većim brojem radnika kod nas. Tako da ova postaje veoma plodna, veoma smo srećni što je usledila ta poseta i bit ćemo zadovoljni da i u buduće sarađujemo sa svim institucijama države, jer zaista vidimo da se toga dosta promenilo i da ćemo jednostavno imati veliki benefit sa tim i za našu proizvodnju. Želim da se u ime privrednika i Raškog i Moravičkog okruga zahvalim ministarki što je odvojila vreme i što je prepoznala da treba da dođe u Kraljevo. Ovoga puta ministarka je povela i vrhunske profesionalce, tu su dva pomoćnika ministra koji za investicije i za mala i srednja preduzeća. To su ljudi koji su operativci i ono što i predsednik države i ministarka predvide, oni to sprovode, a takvi su ljudi nama potrebni na terenu. Hoću da kažem da smo zajedno obišli deo firmi, da ćemo sad imati sastanak na kome će prisustvovati firme iz različitih oblasti, pa su različiti problemi, pa ćemo opet i sa ministarkom i sa profesionalcima, naravno i sa gradonačelnikom koji je uvek iza aktivnosti privrede ovog kraja, pokušati da nađemo neka rešenja, da na ono što nemamo rešenja kažemo da to mora biti tako i da privrednici već duži period
imaju predvidive uslove poslovanja. Nisu bili predvidivi što se tiče COVID-a, ali što se tiče odnosa države, što se tiče odnosa lokalne samouprave. Već duže vreme su predvidivi uslovi poslovanja, a to je za i investicije i za razvoj svakog preduzeća veoma značajno. Nije prvi put da je ministarka došla na područje regionalne komore, bili smo zajedno u Čačku, bili smo zajedno u Sjenici, planiramo da profesionalci ministarstva idu s nama i u Tutin i u Novi Pazar i da na kraju ovog meseca, odnosno početkom marta, upoznamo i sve privrednike sa područja regiona sa svim programima koji su raspisani i ono što je u planu. Ovakva saradnja između privrednika, odnosno komore, ministarstva i lokalne samouprave dugo nije postojala, sada zadnjih 4-5 godina to se učvršćuje i mogu da kažem da imamo najbolju moguću saradnju i da se prepoznajemo da smo svi na istoj strani, da nam je svima isti cilj da privreda ide korakom napred, ono što je zaustavila pandemija, da sad ubrzano idemo napred i da uz podršku i lokalne samouprave i ministarstva planiramo investicije i novo zapošljavanje.